Svakako da je jako dobro i jako važan posao su napravili studenti. Studenti su obišli celu Srbiju, ušli su u svako selo, preneli su taj glas i onim ljudima koji nikad do tad nisu čuli da se nešto u državi dešava ili da nije u redu, pošto gledaju Pink i RTS, a tamo je sve ružičasto i divno. Dakle, treba jako mnogo rada, potrebno je zajedničko delovanje. Zajedničko delovanje studenata i svih pravih opozicionih snaga. To kažem zato što postoje neke indicije da su neki ljudi koji su u opoziciji, da oni nisu pravi opozicionari i da bi mogli vrlo lako da okrenu ćurak naopako. Uostalom, najbolje smo videli, ja o tome mogu da posvedočim, bili su pregovori na desnici između Narodne stranke, Dveri, Demokratske stranke Srbije i Zavetnika, koji su propali i ova gospođa Đurđević Stamenkovski je ministarka, iako njena lista zajedno sa Dverima nije prešla cenzus, znači ona nije bila prava opozicionarka i tu treba imati vrlo veliki oprez, jer Vučić, ako je igde vešt, on je jako vešt političar i vešt manipulator i on je, to sam ja doživjela i kad sam vodila Demokratsku stranku Srbije, on je naprosto izrešetao sa svojim ljudima, pokupovao razne ljude koji su bili na prodaju, a takvih je bilo i vidimo ih danas u parlamentu i na drugim mestima i tako on u stvari uništava opoziciju. Mene negde hrabri što nije uspeo, koliko ja znam, da uđe u strukture i među studente i što je taj studentski pokret, držeći se malo hermetično, možda za nečiji ukus isuviše hermetično, čak i prema opoziciji, uspeo je da se sačuva. Ali to se u jednom trenutku treba promeniti. Evo i gospođa Hrka je rekla, svi se ujedinite, pa mislim da treba raditi na tome da se nastupa zajedno koliko god se može.